Da, evo nas ponovo, nastavljamo dalje jutarnji program i sa nama je u studiju Zoran Jović, direktor Centra za socijalni rad Sveti Sava u Nišu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima, hvala što ste me pozvali. Svakako da je stigla dobra vest prošle nedelje, radnici, bivši radnici koji su prijavili svoje zaostale zarade i pritom se kandidovali, da kažem, za jednokratnu novčanu pomoć, konačno taj novac polako i dobijaju. Informacija je da je do petka negde oko 700 ljudi podiglo novac i to ide polako, ljudi uzimaju to. Da, pa u petak je i bila uplata, znači oni su mogli tek oko 12, pola jedan da te doznake su prebačene na račun poštanske štedionice i znači praktično sa tim satom je tehnička priprema, ali preduslovi su svi stvoreni. Tako da informaciju koju ja imam da su u petak tog prvog dana negde oko 700-750 ljudi već podigli novac. To je informacija koju je dala poštanska štedionica. Ono što želim da kažem je da poštanska štedionica je i subotu isplaćivala, to im je radni dan. Postoje 4 ekspoziture na koje mogu građani da podignu te svoje prinadležnosti. I za sada nema nekih većih problema i ti problemi, ukoliko su tehničke prirode, se u dnevnoj korespondenciji sa bankom rešavaju u hodu. Dobro. Dakle, to je nešto što teče uobičajeno, preko pošte će to da ode, poštanske štedionice će to da ode vrlo brzo, oni već imaju iskustva sa tim kako idu te isplate i ono što je takođe istaknuto na gradskom sajtu jeste, dakle, spisak firmi koje imaju pravo, možda je neki iznenadio podatak da je manje ljudi od onog ukupnog prijavljenog broja radnika ima pravo na ovu jednokratnu novčanu pomoć. Dakle, oko 6200 se prijavilo, je li tako? A novčanu pomoć može da primi 5081. Da. Dakle, nemaju svi pravo. Tako je, tako je. Gradski sajt sadrži taksativno navedene firme koje su ostvarile pravo na ovu novčanu socijalnu pomoć, tako da svaki građanin može uvidom u sajt grada da proveri da li je njegova fabrika na spisku i da li će on dobiti novčanu socijalnu pomoć. Dobro. Ovaj novac obezbeđuje Republika, ali tako? Da, to su transferi iz Republike preko grada, tako da je krenuo na taj način što su ljudi dobili za sada po 10.000 dinara, ali ono što je bitnije od svega toga što smo sada zaista napravili jednu vrlo validnu evidenciju svih tih ljudi i njihovih potraživanja i mi ćemo nakon ove isplate kompletnu njihovu dokumentaciju preko gradskog veća gradonačelnika predati nadležnim ministarstvima na dalje rešavanje svakog pojedinačnog zahteva. Po prvi put postoji kvalitetna, validna baza podataka svih tih ljudi i oni jednostavno imaju sada preciznu evidenciju sa čak i ove ljudi koji nisu ostvarili prava, koji su predali papire, će biti također prosleđeni resornom ministarstvu. Da, ovo je negde bio i uslov ministarstva da se tačno zna ponovo koliko radnika ima, koliko im se duguje i to je negde osnova da bi se to kasnije izvršilo. Da, verovatno će se ići sada dalje sled događaja da nakon formiranja vlade da će oni pristupiti i zaista tu jedino na kvalitetan način može se rešiti ukoliko se svakom pojedincu pristupi, znači potpuno individualni pristup i ja jednostavno se zaista nadam, jer smo za negde 2-3 nedelje koliko smo primali te ljude, to zaista jesu ljudi koji se nalazu u stanju socijalne potrebe i zaista svim srcem navijam da se to njihovo pitanje reši. Da. Nisu odustajali, evo baš se i podsjećamo sada slikom kako je to izgledalo tokom prijave. Boravili su tamo, donosili sve što se od njih traži, evo neki od njih dobijaju ovu jednokratnu novčanu pomoć, ali tu problem je samo trenutno rešen. Nekima ovih 10.000, nažalost, ne znači ništa u odnosu na ona silna dugovanja koje imaju prema preduzećima, ali opet znači će im i to, sigurno. Pa, mnogo je bitnija priča, opet vam kažem, naravno da znači i 10.000 dinara, ali je mnogo bitnija priča da oni zaista sada mogu da budu sigurni da imaju kvalitetnu evidenciju, znači, svojih potraživanja. Znači, postoji sada baza podataka koja sadrži 6.271 radnika i to jednostavno
ostaje trajno i ostaje nešto što zaista jeste preduslov za kvalitetno rešavanje njihovog problema. Da. Dobro, dakle, ovaj novac će se isplaćivati preko Poštanske štedionice sve dok ne bude isplaćeno sve do dinara i dok svi oni koji imaju pravo na to ne podignu. Dakle, to se nastavlja dalje. Mislim da oko 4 ekspoziture Poštanske štedionice, tako da verujemo da i nema toliko gužvi baš. Dvokratno radno vreme, znači oni ljudi pokrivaju bukvalno, ja mislim, do 19 sati rade, tako da jednostavno isplata će trajati dok se praktično ne podigne, ni zadnji radnik koji ima pravo ne podigne svoj novac. Da, dobro, bit će sada isplata i penzija, pa možda i tu bude malo gužvi, ali dobro, ne zamerite, u svakom slučaju nije to ništa novo. Ono što ste takođe hteli da kažete ovoga jutra, pre toga pozvaću gledalce, 415 0703 je broj u studiju, sa nama je Zoran Jović, direktor Centra za socijalni rad. Ukoliko imate neko pitanje, možda neku primedbu, pohvalu, slobodno se javite i podelite to sa nama ovoga jutra. Dosta se o tome priča i s vremena na vreme je onako pogodno, jel te, govoriti o socijalnoj pomoći. Revizija za materijalno obezbeđenje. Tako, ja bih zaista iskoristio ovu priliku gostovanja kod vas da to naši korisnici naravno znaju, ali da ih podsjetim da je na njihovu obavezu da kompletnu dokumentaciju za reviziju prava na novčanu socijalnu pomoć moraju da predaju u Centar za socijalni rad. Tako da jednostavno tu obavezu zaista ispune kako bi mogli da nesmetano nastave sa pravom na novčanu socijalnu pomoć. To je obaveza svih korisnika, redovna revizija se radi u maju mesecu svake godine, tako da, eto, i prilike da pozovemo sve naše korisnike da ispune svoju obavezu. Dobro, zastaćemo na trenutak, imamo nekoga na vezi, dobro jutro. To poštovanje vama i vašem gostu, evo jedno pitanje, jedno pitanje i jedan komentar. Ja znam, gospodine Zorane, da ste vrlo odgovoran čovjek i u šali, kažem, najveća ste firma sad u Nišu. I svaka čast na vašem angažovanju i konkretno i radnicima. Ali, dragi Zorane, gde su ti direktori, gde su ti vajni domaćini što su dozvolili ovako stanje? I dalje se ne staje. Eto, Gorica šta radi, dragi Zorane? Šta je to? Gde su ti moralni ljudi? Izvinite što dosađujem, ali sve pohvale. Ja vi se divim, malo pleća, cela privreda dođe kod vas dole. Ne mogu da razumem, ne mogu. Te direktore, oni se šećkaju po Nišu, oni uživaju, a na vas je sve palo. Prozovite ih, nek dođu, što su dozvolili na oko stanje. Nije baš da nije moglo da se odradi, nego valjda su pokrali, pa sad ih baš briga. Hvala puno. Gospodine, pretpostavljam teo da kaže da i radnici koji rade i dalje, pa maltene da su kao korisnici socijalne pomoći. Ako se setimo, evo, on je naveo Goricu kao primer, čiji radnici nisu 9 meseci primili platu, spavaju na groblju, imaju i prevoz, dugovanje za prevoz od godinu dana. Pa da vam kažem nešto, to, mi ovu priču radimo za neko prošlo vreme, da su preduzeća koja su krenula da, odnosno radnici iz preduzeća koje su krenuli da potražuju te svoje neisplaćene zarade još 2002. godine. Znači, prvi neka prijava ka sudu je 2002. Sad smo, znači, 14 godina nakon toga smo krenuli nešto da... Da, i kažem ponovo, ono što meni čini posebno zadovoljstvo, zato je upravo cela ova akcija koju smo radili sa radnicima i jednostavno ono što smo mi mogli kao institucija da uradimo tu uslugu na najbolji mogući način, da se jednostavno transparentno vidi za svakog individualno, po matičnom broju, po koja su njegova potraživanja, koliko su sudski troškovi, koliko su kamate. To jeste zaista jedan od preduslova da se na kvalitetan način, ukoliko ima naravno koordinisane akcije na nivou ministarstva, vlade, reši njihov problem jednom za uvek. Da, ali šta je sa onima, gospodine Joviću, koji danas rade, eto i u nekim državnim preduzećima, gradskim preduzećima, a gotovo da su kao korisnici socijalne pomoći? Pa da vam kažem nešto, postoji jedan spektar prava koji proizilaze iz odluke o proširenim pravima na teritoriji grada Niša. Znači, to su subvencije za komunalne davanje, to su jednokratne novčane pomoći
gde mogu da apliciraju takvi građani. Međutim, pravo na novčanu socijalnu pomoć praktično potpuno isključuje radnike, znači ljude koji su u radnom odnosu, iz jednog prostog razloga, zato što Zakon o socijalnoj sigurnosti kaže da takvim ljudima mi a priori računamo garantovanu zaradu i kada se to sračuna, praktično oni izlaze iz nivoa socijalne sigurnosti. Tako da aktivni, ja znam, znači da postoji takođe ljudi koji rade ne samo ova aktuelna situacija, ima dosta ljudi koji rade u privatnom sektoru, koji takođe nisu više mesečno dobili svoje zarade, ali oni jednostavno, i kad bi predali papire kod nas, mi bi praktično računali tu garantovanu zaradu i oni ne bi mogli da ostvare pravo na novčanu socijalnu pomoć. Za ova druga prava koja se finansiraju iz odlukom o proširenim pravima mogu da apliciraju i to je jednostavno nalog za tu dokumentaciju mogu dobiti u našoj kancelariji 1 i 2. Da, ali šta nam to govori o društvu, o gradu, o državi, ako radnik koji radi i odlazi svakog dana na posao mora da aplicira za neku vrstu vaše socijalne pomoći? A da vam kažem nešto... Nešto tu izgleda nije baš u redu. Odgovor na to pitanje ne može ovako jednostavno da se da. Jednostavno, to zahteva jednu dublju analizu kompetentnih ljudi. Jer, znate, u našem narodu je najzastupljenije da se mi svi razumemo u sve. I mnogo bolje u nečiji tuđi posao u odnosu na... Mi smo, znači, vrhunski pravnici, vrhunski doktori, dajemo tumačenja. Međutim, zaista, neke stvari treba ostaviti struci. Postoje ljudi kojima je jednostavno to profesija, koji se bave na jedan stručan, naučan način tim problema i zaista, ja mogu da imam subjektivno mišljenje, ali da li je to zaista dobro, to je pitanje. I da li je zaista to koren svih ovih problema koji se nalaze u nekim preduzećima niškim. Dobro, hajmo dalje. Izvinite što ste malo čekali na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam radnik Ogres Investa bivše, 96. i 97. izostavljeni su mi lični dohodci. Iz opravdanih razloga nisam mogao da podnesem zahtev za socijalnu pomoć. Po presudi apelacijnog suda duguje mi negdje oko 1.400.000. Ima li nade nešto od toga ili ne? Hvala vam. Da naplatite taj novac? Da, da. Da li ga Ogres Invest ima uopšte u... On je u stečaju trenutno. E, to je to. Jeste li vi prijavili to o Centru za socijalni rad kada je bila ova prijava? Nisam prijavio iz razloga, bio sam u bolnici i tako da nisam. Ne radi se o ovoj socijalnoj pomoći, nego uopšte. Da, dobro. Hvala vam, hajmo da vidimo može li nešto da se učini za ovog čoveka. Da je više puta su ti radnici evidentirani. Znači, njegove evidencije verovatno postoji. Ja znam da je 2009. Agencija za privatizaciju takođe radila registraciju tih. Tako da postoji, onog trenutka kad mi saznamo koje je resorno ministarstvo će to rešavati, otprilike će to biti Ministarstvo financije, privrede i rada. Naravno da će gospodin sigurno moći da se obrati direktno njima, verovatno će postojati neki call center, jednostavno da ti ljudi koji jesu u priči mogu da dobiju informacije šta je sa njihovim predmetima, dok se stiglo, da li je dokumentacija koja je sastavni deo njihovih predmeta ta, da li je potrebno nešto dopuniti, ali o tom potom. To je neka priča koja tek predstoji. Najmanje što može da se uradi sada jeste da se strpimo do nove vlade, do novih nekih ministara, ako bude tu izmena. I posle toga... Ono što definitivno grad Niš sad u ovom trenutku može da pruži toj novoj vladi je da, evo izvolite, to je validna evidencija radnika iz devastiranih preduzeća. Ovo ste i tražili. To ste tražili, rešenje je na vama. Kako i na koji način, koja metodologijom, to će zaista oni određivati. I centar je u ovoj priči bio samo jedna uslužna delatnost da jednostavno na kvalitetan, dobar, valjan način evidentiramo sve te ljude i nadam se, a to pokazuje ove ispate, da smo to na kvalitetan način uradili. Da. Idemo dalje. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Jel mogu da postavim pitanje jednom direktoru? Samo izvolite.
ja sam radnik građevinara. Predao sam dokumentaciju za opremninu. U spisku me nema tamo za isplatu, bio sam za isplatu, pa me nema. Samo mi interesuje od direktora zašto, da li to nema za nas, ne postoje te pare, imamo tužbu, imamo sve. Predao sam, normalno pa imam papirić ovaj. Sa papirićem, evo odmorno. Evo, slušajte odgovor. Odmah odgovor, znači sa papirićem, samo da dođe, ja sam rekao da mi smo u petak imali pet stranaka koji zbog recimo neispravnog matičnog broja, jednog u onom nizu ili znači to su tehnički problemi. Recimo došao je čovjek koji mi je rekao sedam mojih radnika je iz moje firme su podigli, ja nisam dobio novac, ali evo oni su petak došli, oni sad već idu da podižu novac, tako da bukvalno dan za danom se te neke korekture u smislu tih tehničkih stvari rešavaju, imamo stalnu komunikaciju sa poštanskom štedionicom, tako da to nije problem. Da. A ako je fabrika na spisku, ako je on predao i ima broj upisni, to će sigurno biti rešeno povoljno po njega. E, dobro. Dakle, čuli ste odgovor, samo s papirićem dođite do Centra za socijalni rad i bit će to otklonjeno u šta god da je pričinjavalo problem. Idemo dalje. Rekli ste, ova revizija za materijalno obezbeđenje redovno se radi u maju. Je se samo u maju radi jednom godišnje ili? Redovna revizija se radi jednom godišnje. Vi znate, u svakoj emisiji ja pozivam i građane ukoliko imaju saznanja za, jer znate, premalo nas je, a previše korisnika novčane socijalne pomoći i naravno da ima na terenu i zloupotreba, da oni po papirima jesu potpuno u redu, ali na terenu nađete nešto sasvim drugo. I mi zaista kontinuirano radimo, reagujemo na svaku prijavu, čak i na anonimnu prijavu. Građanin koji ima neko saznanje može potpuno anonimno da prijavi to i da se proveri. Jednostavno, u negde 40-50% slučajeva to zaista jesu opravdane prijave. I oni ostaju bez socijalne pomoći? Oni ostaju, naravno, jer diskreciono pravo socijalnog radnika kad izađe na teren i kad vidi da to što vidi na terenu nije u saglasju sa onim što je u papirima, ima pravo da službenom beleškom prekine pravo na novčanu socijalnu pomoć. Tako da, to je naš redovni zadatak. Međutim, ja stalno napominjem, nije to jedini zadatak. Ljudi se, pošto su to najmasovnija prava, uglavnom vezuju za novčanu socijalnu pomoć, jednokratnu novčanu pomoć. Međutim, 56 oblika socijalne zaštite, to je zaista jedan vrlo širok spektar vrlo odgovornih stvari koje Centar za socijalni rad počeva od dece sa asocijalnim ponašanjem, dece u brakorazvodnoj parnici, dece bez roditeljskog staranja, postupku usvajanja, zaštite starih, zaštita, starateljska zaštita u smislu zaštite imovine lica koje su lišene poslovne sposobnosti, dodatak za tuđu negu i pomoć, čitav spektar različitih kategorija i različitih usluga koje Centar za socijalni rad pruža, u stvari iz domena javnih ovlašćenja koje su poverene ili sa republičkog ili sa lokalnog. Da, šta se najviše izde? Čega je najviše korisnika? Da li upravo te novčane socijalne pomoći? Da, to je najmasovnije pravo. Jednostavno to u svim centrima je tako. Postoje također ova prava koja se finansiraju sa nivoa grada. To su jednokratne novčane pomoći. I naravno dominantno je pravo na tuđu negu i pomoć i uvećenu tuđu negu i pomoć. Tako da su to neka tri prava koja jesu najzastupljenija u ukupnom broju nekih zahteva upravnih postupaka koji se vode preko Centra za socijalni rad. Dobro. Ja bih vas pitala još nešto, nekako se stiče utisak, barem prema onome što možemo da pročitamo i u medijima i da čujemo iz izveštaja hitne pomoći. Evo baš i sada za vikend je bio jedan slučaj nasilja u porodici. Da li možda vaši socijalni radnici imaju neki uvid da je to u porastu i da se sve više... Ne da imaju uvid. Centar za socijalni rad ima 24-satno dežurstvo. Mi imamo dežurne radnike koji svakog dana i na svaki poziv, znači policija recimo ima, znači posebnim protokolom je regulisano šta ko radi u celoj priči, tako da naši ljudi obavezno na svaku prijavu nasilja od strane MUP-a izlaze pola noći i jednostavno naš zadatak u tom aktuelnom nasilju je da akutno zbrinemo
žrtvu nasilja i decu. Znači, momentalno, to je naš primarni zadatak u odnosu, kasnije se to procesuira, ali u momentu mi smo dužni da ukoliko se desi nasilje u toku noći, da aktuelno zbrinemo žrtvu nasilja i decu, da jednostavno zbrinemo na najbolji mogući način i da prekinemo taj nit. Da li vaši radnici imaju više posla u poslednje vreme? Ili je naravno, to neki utisak? Dominantno je ono, za dežurstvo zaista jeste dominantno nasilje u porodici i po broju prijava koje oni, znači noć nakon dežurstva, oni su dužni da službenom beleškom puste šta se sve dešavalo u toku noći i po izveštajima policijskih stanica zaista dominira prijave za nasilje u porodici. Nekad opravdane, nekad neopravdane, nekad se i u pitanju samo svađa koja jednostavno rezultira tako kako rezultira. Međutim, ta masovnost jednostavno svima nama daje na, posebno na, nam ukazuje da moramo da budemo pozorni, jer znate, u 1000 slučajeva će se to završiti na način na koji će se završiti. U jednom će se desiti nešto tragično, taj previd posle nema opravdanje. Ako se izgubi jedan ljudski život, džaba nam posao, džaba nam 1000 postupanja, 1000 intervencija, 1000 angažovanja, ukoliko dođe do nekog... Pitam, da li ima, moj suprug je radio u robnoj kući Pionir. Radio je 32 godine, ne prima nikakvu pomoć, a već je 10 godina na birovu. Deca mi nigde ne rade, ja ih izdržavam i platim od mojih 19.000 do 18.000 i nešto imam. Da li imam pravo na neku pomoć, ja ili moj suprug koji nigde ne radi, a jednače i on je invalid. Aha, dobro. Hajmo da vidimo da li postoji neki način za ovakve ljude, osobe s invaliditetom. Evo, ja sam već rekao da oni mogu da apliciraju za ova lokalna prava. Međutim, pravo na novčanu socijalnu pomoć je porodično pravo. Znači, vi kada sagledavate jednu porodicu, sagledavate sve članove tog porodičnog domaćinstva. S obzirom da ona žena ima 18.000, 19.000 dinara, to jeste iznad nivoa socijalne sigurnosti i ona ne bi mogla da ostvari pravo na novčanu socijalnu pomoć. Nema pojedinačno izdvajanja. E sada, ukoliko se radi o invaliditetu i ukoliko su te životne sposobnosti umanjene do te mere, ona može recimo za svog supruga ili za nju da pokrene postupak za tuđu njegu i pomoć, za ocenu da li ona ima pravo na tuđu njegu i pomoć, i ono što je suštinski, tuđa njega i pomoć je individualno pravo. Ono ne zavisi od ostalih članova porodičnog domaćinstva, njihovih primanja ili njihove radne sposobnosti, odnosno nesposobnosti, nego jednostavno, sam naziv kaže, dodatak za tuđu njegu i pomoć, znači se dobija za nekog ko se angažuje oko tog lica 24-satno, da ga zbrine na najbolji mogući način. Tako da postoje, znači, dve mogućnosti, da gospođa vidi preko fonda PIO da li može da pokrene postupak za tuđu njegu i pomoć, i drugo da aplicira za, recimo, za jednokratnu novčanu pomoć ili za socijalnu kartu za umanjenje komunalija koje... Da, struje i onih stvari da, koje... energetski zaštićeni kupac također. Tako da su to neka prava koje ona sa ovom svojom penzijom može da... Dobro, dakle, vaša adresa su ili fond PIO ili, čuli smo, kod vas socijalna karta. Socijalna karta su u mesnoj kancelariji otvara. Energetski zaštićen kupac, znači ove prava se ostvaraju preko nas, kancelarija broj 9, tako da ima, evo, to je u ponudi nekih 3-4 prava koja ona praktično može, naravno, tuđa njega i pomoć isključivo zavisi od nalaza lekara veštaka, tu ne postoji diskreciono pravo, jednostavno postupa se po onome što lekarska komisija naloži, ali postoje ova prava o kojima sam pričao, koje su sa nivoa finansiranja lokalne samouprave. Da, dobro. Dakle, draga gospođo, zamolite decu, pošto vi ne možete da odete, neka pojure malo, neka predaju potrebnu dokumentaciju i nadamo se da ćete moći da ostvarite pravo na neku vrstu pomoći koju možete da dobijete. Dobro, još jednom, dakle, da podsjetimo, revizija za materijalno obezbeđenje je u maju, još jednom podsjećanje za korisnike. Tako je. Pozvao bi sve korisnike da svoju zakonsku obavezu ispune kako ne bi došlo situacije da li se pravo na materijalno obezbeđenje zbog toga što nisu dostavili dokumentaciju za obnovu ukine, jednostavno da tu svoju zakonsku obavezu ispune što pre je moguće.
Hvala vam puno što ste bili gost. Hvala vam što ste me pozvali. Jutarnjeg programa, Zoran Jović, direktor Centra za socijalni rad u Nišu, je bio naš i vaš gost. U nastavku preporuka gde da možda odete na neki poslovni ručak, možda s nekim prijateljem s kojim se dugo niste videli, Stara Vodenica.